Na programu radio i televizije Stara Pazova počinju vesti. Predsednik Aleksandar Vučić prisustvovao je taktičkoj i vojnoj vežbi Drina 2024 u Gučevu u okviru posete Podrinju. Vučić je sa predstavnicima vojske razgovarao o obraćanju redovnog vojnog roka koji bi za muškarce trajao 75 dana, dok bi za žene bio dobrovoljan, kao i da bi mogao da bude uveden za oko godinu dana. Predsednik je prethodno najavio da će 15. decembra biti otvorena brza saobraćajnica Šabac-Loznica u dužini od 54,5 km. Istakao je i da je doneta odluka da se obezbedi dodatnih 1 milijardu evra za izgradnju regionalnih i lokalnih puteva u celoj zemlji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je telefonski razgovarao sa nemačkim kancelarom Olafom Šolcom i da je taj razgovor bio veoma važan i veoma dobar. Vučić je kazao da mu je preneo da zna da je to moguće da se obezbede najbolji uslovi, ali nije siguran da li ovi koji su ovde žele da to obezbede. Sedmi je dan blokade zgrada srpskih institucija na severu Kosova i Metohije i iz njih je policija počela da iznosi dokumentaciju. Predsednik privremenog organa Kosovska Mitrovica Ivan Zaporožac saslušan je danas u policijskoj stanici u Kosovskoj Mitrovici, a nakon saslušanja izjavio je da je apsolutno siguran da je reč o političkom procesu protiv njega i njegovih kolega. Generalni direktor Elektroprivrede Srbije Dušan Živković izjavio je danas da će cene struje u Srbiji sigurno ostati na istom nivou do kraja godine. On je napomenuo da Srbija ima najniže cene struje u Evropi, ali i da tokom ovog leta imamo istorijski najveću potrošnju struje. Istorijski je najveća potrošnja tokom leta. Jedan dan je bio i sa 108 gigawatt sati dnevno. Prosečne temperature su najviše od kako se meri električna energija, tako da negde naša potrošnja je podmirena, što i sa sopstvene proizvodnje, što i iz obezbeđivanja električne energije na tržištu, kaže Živković za RTS. Juče je u Staroj Pazovi održana druga radionica u okviru projekta Starajmo se i učimo zajedno Centra za socijalni rad, koji je namenjen pružaocima usluga porodičnog smeštaja, a bila je posvećena pružanju prve pomoći u kući. Ovo je nastavak projekata Živimo pod istim krovom i Starajmo se zajedno, a namenjen je pružaocima usluga porodičnog smeštaja, starateljima koji imaju odrasla lica na smeštaju u svojim porodicama i roditeljima kojima je produženo roditeljsko pravo, a sve u cilju njihovog osnaživanja, završenje tih poslova i pružanje usluge. Za temu pružanje prve pomoći u kući odlučili su se jer su procenili da je vrlo potrebna, rekla je Dajana Kostić, rukovodilac projekta. Naredna tema će biti priprema pružalaca usluga porodičnog smeštaja za prijem korisnika. Radionice će biti svake srede do kraja godine, a šestomesečni projekat je podržala opština Stara Pazova. Po sedmi put biće održana gastronomsko-turistička manifestacija Gastro Srem, ovog puta u Big Shopping centru u Novoj Pazovi od 6. do 8. septembra. Svečano otvaranje je zakazano za sutra od 18 časova, a program će sva tri dana trajati u periodu od 17 do 23 časa. Očekuje se preko 80 izlagača iz opštine i drugih krajeva Srbije sa domaćim slatkim i slanim kolačima, mesnim i mlečnim prerađevinama, sokovima, alkoholnim napicima, ručnim radovima. Gastro Srem donosi i kulturno-zabavne sadržaje. Organizator i pokrovitelj jedne od najvećih manifestacija u ovoj sredini je opština Stara Pazova uz turističku organizaciju, a podršku pružaju i sva javna preduzeća i ustanove. Sutra naša radijska emisija Kulturna dimenzija proslavlja 47 godina emitovanja. Kulturna dimenzija je svojevrsni radijski fenomen jer se emituje od 1977. godine svakog petka od 17 do 18 časova i prati lokalna dešavanja iz kulture. Svih 47 godina uređuje je i vodi novinarka Anđelka Mali.
Javno preduzeće Putevi Srbije obaveštava javnost da je prva faza radova na rehabilitaciji kolovoza na deonici državnog puta prvog M reda M11 petlja aerodrom petlja Beograd završena ranije i da je od danas saobraćaj normalizovan. Istovremeno je počela druga faza koja će trajati do 9. septembra. Normalizacija saobraćaja je u popodnevnim satima. Javno preduzeće Putevi Srbije apeluje na sve učesnike u saobraćaju da prilagode brzinu uslovima na putu, drže bezbedno odstojanje i poštuju privremenu saobraćajnu signalizaciju. Javnost će blagovremeno biti obaveštena o eventualnim izmenama u dinamičkom planu realizacije planiranih radova u zavisnosti od vremenskih uslova. Sutra promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali nestabilno, pa se očekuju i lokalni pljuskovi sa grmljavinom, vetar slab i promenljiv. Najniža temperatura u Staroj Pazovi i okolini 19, a najviša dnevna do 33 stepena. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.